Na poziv Eduarda Mirolja, vlasnika kompanije Aha Mura, koja radi u režimu Slobodne zone Pirot, mi smo danas posetili njegovu fabriku u Slivenu u Bugarskoj. Fabrika zapošljava više od 2.500 radnika i stvarno je impresivna po onome što radi tehnološki i odnos prema svim uposlenima je za nas bilo jedna jako lepa stvar da vidimo. Razgovarali smo danas o saradnji koju ćemo imati sa Eduardom Miroljom u Slobodnoj zoni Pirot. Razgovarali smo o proširenju njegovih aktivnosti, razgovarali smo o tome kako će koristiti servise Slobodne zone Pirot i to je za nas bio u stvari jedna radna poseta sa perspektivom za njegov dalji razvoj u okviru Slobodne zone Pirot i uopšte u Pirotu. S druge strane, veoma sam zadovoljan da je on prihvatio da i Aha Mura i Eduardo Mirolje bude članica naše ugovorne okružne privredne komore Pirot, tako da smo dobili još jednog respektabilnog člana kao naša lokalna komora.